Na šestom po redu likovnom konkursu Matiću u čast, koji razpisao Muzej hora u Margi Ravnu u okviru 38. Matićevih dana, prvo mesto pripalo je Jovanu Spasiću, mladom umetniku iz Vlasotinca, za triptih Nemoguće bekstvo. Ove godine na konkurs je pristiglo 60 radova na temu Matićevog stvaralaštva i nadrealizma od strane 32 autora, a tročlani žiri napravio je selekciju od 23 najbolja rada koji su deo izložbene postavke Matiću u čast. Od ove godine, pored plakete i termina za izlaganje u galeriji muzeja, uvedena je i otkupna nagrada prvonagrađenog rada, istakao je Novak Novaković, direktor muzeja Hora u Margi Ravno. 100.000 dinara je vrednost nagrade koja je otkupna i od sada pa u narednim godinama nadamo se da će na ovaj način otkupom nagrađenog rada umetnička zbirka muzeja biti bogatija za svakako kvalitetna dela savremene likovne umetnosti i nadamo se da ćemo imati prilike da napravimo jednu zaista vrednu kolekciju savremene likovne umetnosti. Po prvi put učestvujem na ovako velikom konkursu i zaista sam počastvovan što je moj rad proglašen za najbolji, kaže Jovan Spasić, ovogodišnji dobitnik nagrade Matiću u čast. Veoma znači ova nagrada, mogu da kažem da je jedna od najbitnijih koje sam do sad dobio, pre svega zato što sam jedan od te grupe mladih autora i samim tim kao neka potvrda eto, da sam na nekom dobrom putu. Na nekom dobrom putu što se tiče tela nekog stvaralaštva. Inače, ono čime se ja bavim jesu sami portreti i samo to psihološko stanje tih portreta. U ovom slučaju to su autoportreti i portreti mojih prijatelja, koji ja smeštam na neki malo zanimljivi način i pritom birajući čist i jak intenzivan kolorit. Veoma mi je drago što je ove godine na konkurs na temu Matićevog stvaralaštva pristigao veliki broj radova autora iz cele Srbije. I ono što je veoma važno, svi su odgovorili na zadatu temu, kaže Jagoda Živadinović, likovni kritičar i akademski slikar. Bilo je jako interesantno što su to različiti radovi, različitih poetika, a opet u duhu Matića. Ono što je mene najviše impresioniralo je to da je Matić oživeo kroz dela umetnika i vrlo je važno da uradiš delo na delo umetnika, da ga ne ilustruješ bukvalno, nego da to bude tvoja reakcija na delo. Ja mislim da je ova izložba Matićeva u tome uspela. Izložba umetničkih radova Matiće u čast, koja je otvorena u okviru ovogodišnjih Matićevih dana, može se pogledati do 25. septembra u Galeriji muzeja.